Ovog jutra, pa negde od pola deset, sam bio najprije ispred hale. Otišla su deca na skijanje, potom sam snimio izlagača na sajmu, snimio karate, kad sam se vraćao, video sam radnike komunalca koji čista onaj deo prema hali. Boga mi čisto je kao kod kuće u sobi i ovo me ovde. Šta sam hteo da kažem? Da ako novinar hoće da radi u Pirotu svakog dana 1000 tema. Kada je komunalac u pitanju, za vama treba ići svaki dan s obzirom na brojne aktivnosti. Počeli ste čak i prolećne radove, a zima još nije završena, tako da nekako sam, da tako kažem, setno raspoložen kad vidim vaše radnike i vratim vreme u neka proleća. I evo sad još jedan dobar rezultat vaš. Lepo je živjeti u Pirotu. Da, lepo je, da. Ovaj, znaju i širom Srbije, ovaj, možda mi toga još nismo svesni, ali jeste, imamo mi dosta aktivnosti, to se medijski proprati i ne proprati, mi imamo puno stvari koje zovemo redovni poslovi, dakle mi o tome retko pričamo. Da. Obično se vidimo kad je nešto krupnije, kad je neki događaj koji nije svakodnevni, kao što je sad kupovina ovog novog autosmećara, tako da, eto, radimo mi, imamo svoj program, svakodnevno smo ljudima, često ljudi kažu, ma nedelju dana niste bili ovde, nemoguće, naš rad bi, odnosno nerad, nedeljni ili desetodnevni bi se i tekako vidio, bilo bi tu puno, puno smeća, jer se svaki dan A toga proseku, ima u drugim gradovima. Tako i u proseku na deponu je negde 70-80 tona smeća, pa pomnoži to puta 10 dana, recimo, to je već mnogo, mnogo velika količina. Tako da radi se svakako, a i to što vi kažete, novinari imaju posla, imaju svi nekog posla kad bi želeli da rade. Vi kažete, da, čovjek uvek koji ima želi, posla. Novinar koji želi da radi, uopšte neko ko želi da radi, naći će neki posao.